jako sam emotivan i ovo je za mene nešto sam čekao ceo život. Držimo stop, držimo se strane, osjećam se jako lepo, dakle, fenomenalno i čekamo da prođe cijelo večer lepo. Za sada što se desilo, sve je savršeno, još samo da unutra budu svi zadovoljni za to. Nekako mi se čini da nikad nisi ovoliko plakao kao danas. Nešto imam u oku, izvini. Pa znaš jako emotiva sam zbog više stvari, pa ne pričam sad o tome, i zbog lepih, i zbog nekih tužnih, malo nebitno, idemo život ide dalje, bitno smo mi zajedno po sliku godina ponovo i da smo sreći, i da se volimo. Čini mi se da te nekako nikad ovolika energija nije vukla prema jednoj ženskoj osobi kao sada. Tebe ne bi vukla pored ovakve žene, nemo da se lažemo, čovječe. Kaće, kako si ti osjećaš kada si izgovorila da si ponosna? Da, čuli smo i šta je sveštenik rekao u crkvi. Dobro, samo da, eto, vi ste čula to. Naravno sam čula, stajala sam tu, vukala iza tebe. Znači da se pripremim za naslove sutra. Dobro, okej, dobro, okej. Da, već otišao. Da čujemo mlađe. Darko, tvoj brat je izjavio, Darko se želi četvrti put, želi put u crkvi. Šta je on ti namislio? Nije moj brat izjavio se želim četvrti put. Rekao je, ću ti pustiti. Nije dobro izbrojao. Nije on dobro izbrojao, druže. Nije dobro izbrojao. Veliki pozdrav za Jamesa, ovoga, tu je James, stigao. Tega je sprdalo, evo jedno pitanje. Kako? Koja je razlika između zeca i konja? Zekonja. Za koliko je mlada kupljena? Čuli smo da je brat rekao da 51. Ja ne znam. Kako? Brat je rekao da će da kupi za 50. Mislim da ova mlada ne može se kupiti, da ova mlada nema cijenu. Nema cijenu. Tako je. Znači plaćaš u ratama do kraja života? Pa ja sam plaćao svojim životom. Da budem samo jedan. Šta ćete za medeni mesec? Još nismo odlučili gdje ćemo da idemo. Verovatno nismo trebali sada posle svadbe, ali ne možemo zbog posle moga. Ovo je tako da ćemo negdje u januaru sigurno kad se završi sve posle nove godine i posle Božića počinje na jedan mjesec. Verovatno negdje u toplije krajeve, naravno jedno. Darko, ko ti danas najviše nedostaje? Mislim da je to pitanje svima jasno. Šta misliš, šta bi ti otac danas rekao? Pa, evo ovako, nećeš puno pričam o tome, ja ne ovdje pričam o tome. Šta bi mi rekao, on je Katarinu jako volio i ranije dok je bio živ i mislim da je on jako srećan da nas on gleda od gore sada i da je ponosan. Da ne plaćaš još mnogo, kaži mi koliko će da traje ovo slavlje, da li će ovo da se slavi? Pa nećemo, vidim, treba da smo napravimo dva dana, ali ne možemo stvarno, jer ja nisam znao da venčanje ovoliko iscrpi čovjeku energiju, tako da večeras negdje do nekih 2-3 sata i onda zaista se odmorimo, imali da smo mi premoreni, ja sam mrtvo su 7 sati u 100 ljudi, cijel dan sam onoga, a i ona isto također, tako da on piše do 2-3 sigurno, sutra ručak, samo porodica i to. Da čujemo mladu, malo tvoje utiske. Kako se osjećaš? Prelepo. Prelepo i uzbuđeno jer sam se za njega udala posle toliko godina. Šta si prvo rekao kada si je video, kada si ugledao danas? Nije ništa rekao. Nisam ništa rekao, pa što to što. Zato sam bez teksta. Ona je tebe ostavila bez teksta, to je kako. Mislim da sam ja njih. Pa te imao veću tremu pred svatbu, izvini. Jeste imali tremu? Ja za sigurno jesam. Ja sam 100%. A sad si se opustio, nadamo se? Pa nisam se još opustio, da ne vidim da je sve unutra savršeno, da je sve završeno, da su svi stigli i da ste svi lepo smestili. Mislim, za sad, do sada je bilo ovo crkveno, samo se obavi lepo. Međutim, sam vidim da dosta ljudi imaju da... Ne znam da li su svi lepo smešteni, da li sam nekog zaboravio, opet moram da kažem, ako sam nekog zaboravio da pozovem, da mi to ne zamera, jer ja zaista imam veliki krug ljudi oko sebe. Pravimo svadbu kad je sezona rada i ja sam imao bukvalno 10 dana da organizujem sve, tako da bit će još slavlje, bit će još prilike, Bože zdravlja i dece, i tako da neću nikog zaboraviti sljedeći put. Dakle, vidjeli smo da je tu i Lorena, da je srećna i uzbuđena. Sad će i Ana da stigne, ako nije stigne. Pitao bih Anu, kako je udati se za izvođača, za pevača, obzirom da ste totalno dve različite branše, ti držiš fitness treninge, a on peva. Ja... Moram da kažem samo. Može. Katarina je pevala pre. Katarina se bavila ovim poslom. Pre fitness je... Ali ne, za mene on nije izvođač, pevač, Darko Lazić, za mene je on moj dečko od pre 14 godina i to je to. Ali biće dosta odsutan od kuće? Ja sam stala s njim. Opa! To nisi imao pogledala stop. Evo ga. Mislim da je ovo moj stop najveći. Nadamo se. A recite kada ste se upoznali u mladosti, da li ste zamišljali ovako venčanje? Da li ste mogli zamisliti? Ja jesam. Ja iskreno nisam, jer sam bio previše mlad, ja to moram da priznam. Lud je sve 30 godinama. Mislim da smo tada imali ovo, mislim da ne bismo sad bili zajedno, mislim da sam stvarno pravo vreme. I... Pa dobro, mogla sam da malo... Pogotovo kad sam ja u pitanju. Darko, svi su mi rekli da te ona malo smirila, da si se promenio na bolje. Ja sam se smirio sam. Ne može mene niko da smiri ako ja neću, zapamti to, niko. Vrali, ona je uspjela. Evo, sam. Ne mogu ja za njom, ne mogu. Kako da se traje, rekao bi... Potrebe za smirivanje.
kad već pominuto. Da li je uopšte potrebno? Da, nije, to je fina. Bilo je potreb, jeste. Pa zašto si fin dečko? Čovjek. Eto, baš zato sam fin dečko. Ali Darko, evo još jednom dokazali smo prva ljubav zaborava nema. Istinski, lepo rečeno, zaista. Eto, ljudi, ako još neko ima neko pitanje, mi trebali idemo gore malo. Veliki pozdrav svima, imate da se poslužite vamo. Koji bi pesmu sad otpio svoj super? Sada? Da. Mislim da sad nijedno ne bi pevao. Sam me bolio nogi, pored ali malo odbori. A koji to slavlja? A inače koju pesmu? Jel ti reka ko? Pa to je naša I pričamo iz tim. Pričamo iz tim, za to je moja voljena pesma ceo život, naravno. Ovaj, ljudi. Hvala puno. Hvala, uživajte. Uživajte, vidjet ćemo se možda malo i kasnije, moram malo da odmurim.